Ovo bilda nje mi baš ne ide. Au, au, au. Alo, ti, tebi govorim. Šmokene, šmokene, šmokene. Šta je labavi mišići, a mamina si maza pa ne možeš bilda ta. Slavić, kao od spužve. Od sada i ti moraš ima mišiće. S napumpanim rukama navutite i kar rukavicu i dodajte malo zraka. Kako velike želite da vam budu normalne žilave, a posebno za dame dlakave. Pri nabilani ruku i ja sam bija slabić, a sad sam ka zvir i svi me vole. Zato odmah naručite, slabići. E to je dobra ideja. Hoću biti kao on, da. Moram da telefona.